pozdrav youtuberi, pozdrav gameri i mi ćemo danas igrati GTA 3 i pokazat ćemo vam easter eggove. Ja, da počnem. Znači, prvi easter egg je u ovom internet centru. Stvari, da. Znači, vidite, isti ovakav internet centar je iz nekog razloga postojao i u GTA 4, pa sve do danas do GTA 5. I to je jako čudno. Rockstar, bravo, što ste se setili tih detalja. I prelazimo na drugi easter egg. Evo ga, ovdje je neko igrao GTA 2 i naravno, koji je ovo GTA? GTA 1. Au. Znači, to je moćan onako easter egg, jedan od onih koji ja najviše volim. Uvijek ja kad dođem ovdje kao se pravim da igram GTA 1. Uzmi Infernos. Ne, sada ćemo se malo šetkati. Šetkanje je za luzere. I ljudi, znači, idite ovako po gradu, pronađite novine i vidite šta ovdje piše. Ovdje je, znači, Michael Jackson na novinama i piše nešto sa, ako vi ne možete da pročitate, napišite to u komentare, ali ja ću vam sad reći, piše nešto Zombie Evils Found. Ne, Zombie Evils Phone. Pa kaže se Found. Zombie Evils Found, znači, jer to neki znak za zombije. Evo ti ga gore Rockstar Game, evo ti ga police. Da, ljudi, znači imamo još jedan easter egg. Naravno, šalim se, ljudi. Sljedeće easter eggove ostavljamo za sljedeće epizode. I ljudi, to je bilo to.